danas ćemo snimati nakon dugo vremena Brawl Stars. Oprostite što nije bilo videa. Ok. Idemo odmah. Znači odmah idemo sve otvarat. Što smo dobili. Rare, nothing. Ok. Došla je nova sezona. Ja ništa doslovno nisam radio. Znači vidim da su došle nove stvari i sve novo. Što je uglavnom, pa dobro. Iskreno, tako sam zaželio snimat, ali nisam mogao. Imam par free stvari. Tako da ću to sve otvarat. Oj, tu ima za ovog Franka. PowerPointove ću sad otvorit. Jer logika. Idemo ovaj player icon. Ok, nešto šteka, ne znam zašto. I napokon. Odigrat ćemo par rundi. Jako jedva čekam da mogu kupit nešto. Jer trenutno ne mogu ništa kupiti, imam 11 gemova. Idemo rješavati questove. Ajmo ovaj Brawl Ball. I uzet ćemo Crowa. Idemo ih pokidat sad. Da, došli su novi skinovi, nove mape, novi likovi, koje ja ne znam ni šta rade. Ok. Da, moram vam reći nešto. Ja mislim, barem, nisam vam želio govorit, jer ima nade da će se nastaviti serijal, ali ne znam još uvijek. Da će se nastaviti Minecraft serijal, preživljavanje, jer nešto mi je počelo štekat u vezi toga, pa ne znam da li će se uopće nastaviti. Ja se nadam da hoće, ali ako neće, ništa. To je onda loše već. Ok. Ultu bacamo i baš ih i nismo sredili. Ali dobro. Uglavnom da, preživljavanje ne znam da li će se nastaviti. Što mi je jako glupo. Jer preživljavanje puno smo toga napravili. Pa ne znam da li će biti loše ako napravimo novo preživljavanje. Ne znam sad kako ja to mogu vratit. Jer sve mi je zaštekalo. Znači doslovno skoro svi svjetovi su mi se izbrisali. Ostali su još neki onako zadnji koji sam igrao jako davno. Tako da ne znam sad šta da radim. Pokušat ću ga nekako vratit. Nadam se da ću upalit. Ako ne upali, ako u sljedećem videu ne vidite Minecraft preživljavanje, prvo preživljavanje, onda znate da nisam mogao vratiti account. Ok, zabili su nam gol. To je jako loše. Ok.
Daj mi, molim te, daj mi loptu. Ne. Aj, please. Ne, ovoj tu mi je. Zaustavi se. To. Bum! Son 21. Ne znam zašto se zove Son. Ne znam zašto se zovem Son. Ali... Who care? Ok. Ovako. Odigrat ćemo još jednu partiju. Zapravo ne, još dvije. Kako bi mogao riješiti quest. Ajde. Please. Ajde, još njega. Ok, slučajno sam puknuo loptu. Please. Gol! Ja sam od uvijek bio nekako dobar u ovom nogometu. Ok, daj mi loptu, molim te. Daj mi loptu. Oh well, nećemo zabiti. Bum! Opet smo pobjedili. I to ovu tu rundu smo jako brzo riješili. Nadam se da ćemo tako i drugu. Ako pobjedim, ja mislim da ćemo dobiti 10 gema, tako da vidjet ću da li mogu nešto kupiti. Jako vam se zahvaljujem na cijeloj podršci što mi pružate, jer sam stigao do 25 pretplatnika. Rasturamo. Nadam se da ćemo tako nastaviti. Jer volim čuti da me ljudi stvarno gledaju i da vole moje videe. To mi je stvarno drago za čut. Ok. 1-1. Sad se moramo potruditi. Frank baca ultu. Doslovno ništa ne napravio. Bum. Opet smo pobjedili. I to jako brzo. Ja se nadam. Zapravo ne, 400 smo dobili. Opet rare, ništa. Jer ne treba mi rare. 500 i nešto smo dobili. Mislim da smo dobili par stvari. Da. Dobili smo čak i do ovog drugog za njega čak. Ili kako god da se zove. Ok. Trebamo upgrade brawlera. Koje je to? Za Penny smo dobili nešto. Evo tu. Što god da je to. Uglavnom da. Idem sad vidjeti u shopu da li mogu kupiti nešto. Jer nadam se da mogu. Ovako. Ne mogu kupiti apsolutno ništa. Ljudi, nema apsolutno ništa u shopu. Šta bi ja mogu kupiti za 20 gemova. Tako da u ovu epizodu ništa nećemo kupiti. Idemo mi u još jedan game. Pa ćemo vidjeti šta će biti.
Ok, krenuli smo. Mislim, nismo baš do kraja, ali kužite vi mene. Bitno je da me kužite, tako. Jao, kako je jak ovaj. Sad ovaj stuj. Ja sam obožavao prije stuje koristiti, ali više baš i ne. Ne, sad ćemo ubiti Spike. Ok, internet mi šteka. To nije dobar znak. Vidi ga stu. Daj, uništili su nam čak i zid. Ok. Please, nemoj, zabi gol. Nadam se da će sad neće ovaj tu uzet. Naravno da hoće. Ok, vratili zid. Ja sam zabravio koje ja ultim. Pa bolje da sam to sačuvao. Ok. Idemo mi s ove strane. Ne, zabit će nam sad. Krivo sam puknuo i to uopće nije dobro. Ok, nice. Idemo prema golu. Evo vam lopta. Please dodaj mi. Ajde. Ne! Scored. Nice, ABC, sir, lol. Ne, umro sam. Od njegove vatre sam umro i to uopće nije dobro. Ali pobjedili smo. Match over. Pobjedili smo. Osvojili plus 4 trofeja. I dobijamo ovo. Ništa. I to bi bilo, ljudi, to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, stavite jedan veliki like, znak podrške. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pos.